Talasi Radija S, dobar dan. Ulazim u auto. Pa ako neko pravi gužvu u saobraćaju, ako se neki auto zaglavio ili isprečio, znam da će odmah svi da prokomentarišu ko je dade da sedne za volan. Vozi gospođa kola i čim dođe na semafor, ona odmah vadi podrijeru i počinje moleraj. Ali nije uvek tako, ne, postoji žene šumaheri, žene koje voze muški, a izgledaju... Ja se u principu trudim da izgledam ženski. Doterane žene koje znaju da se parkiraju recimo u svakoj situaciji. U svakoj, apsolutno. Iz prvog se parkiram na kec. Ali i žene koje iz keca znaju da pogode šta se krije ispod haube. Prvi put sam dobila da vozim auto od svog prijatelja, jedini uslov je bio da pogodim sve delove auta. On je otvorio haubu i ja sam sve pogodila. Sa takvim predznanjem se postaje dobar, po znacima navoda, muški vozač. Međutim, Vesna, reci mi šta se dogodi kad se auto pokvari na sred puta, recimo? U tim slučajima koristim šarm. Dakle, tu žena, muški vozač, otkriva svoj identitet, ali i kada bira između performansi motora i boje automobila, jel tako, Milice? Recimo da sam tu žena. Bitno mi je kakve bojice. To su Milica i Vesna, dva predstavnika žena kojima se na putu nikada ne trubi, koje voze muški, izgledaju vrlo ženski. Žene šumaheri, one potvrđuju da svako pravilo ima i svoj izuzetak.